Dobro veče, dobrodošli u Grand Paradu. Jedan od nas veliki aplauz za orkestar Mikice Gačića. To je ta muzika koja znači da počinješ jedno sjajno druženje. Da, dobroveče i sa moje strane. I večeras puno iznenađenja, novih pesama, zanimljivog druženja kada su Zvezde Granda u pitanju i sve ono što ste već navikli u ovoj muzičkoj emisiji, naravno i ovog petka na Grand televiziji. Tu su reprizni termini, a tu je naravno i Worldwide. Možete nas pratiti svuda i putem YouTube-a, tako da smo dostupni. Jeste, ostavite komentare, svakako čitamo. Koga biste volili i da vidite ovde kod nas, zašto da ne, ili neku pesmu, mi smo tu da služimo narodu. Svi su tu kao nekada. Svi su tu kao nekada. A tu su i naši prijatelji emisije. Kako bez naših sponzora? Prijatelji emisije Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije, Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tako je. Da li si nekada rekla za sebe kako nisi emotivna, imaš hladno srce? Pa sve sam rekla sem toga, da ti kažem. Još to nisi probala, jel? Još to nisam samo rekla. Znači, srce hladno nije bilo u tebe. Pa ne, ne bi valjalo. Ne bi valjalo. Šalim se, naravno. Valentina Kuzmanović, takođe jedna od finalista serijala Zvezda Granda, snimila je novu pesmu i upravo tom pesmom i tim spotom počinjemo naše večerašnje druženje. Dobroveče i dobrodošli. Varljiva su stvar, svako dobro.
happy end je kraj. Znala sam ja s takvim kakva zabluda je to, da je ljubav patnja, ti si me naučio. Šta je noć bez snova, dom bez krova, pitaj putnika. Dakle, ovog petka uživamo uz Grand Paradu, gosti se smenjuju, energije se menjaju, što bi se reklo, i slušamo dobru i kvalitetnu muziku, bar ste to naučili kod nas na ovoj našoj muzičkoj televiziji. Za svakoga po nešto. A kada je on u pitanju, on nam možda peva ku džuboks, znači slobodno izaberete od do, pa neću ja kažem sad godina, ali apsolutno šta god hoćeš. Acko Nezirović, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Lepo najavljeno. Čekaj, sam nešto pogrešio, samo mi to reći. Nisi pogrešio, mogu da pevam još uvijek, hvala Bogu. Puni 40 godina, pun gas, sad sam tek razrđen. Svaka čast, tacko. A šta je to što se u kafani naručuje kada... Možemo na ti, možemo. No pa, nego, mada sam blizan, nas je dvoje, ali... Okej. Šta poručuješ ti u kafani sa takvim i životnim iskustvom i znamo da si bohem, da voliš kafanu, druženje, muziku? A šta ti poručiš? A ja poručujem... Pevač, kad čujem kako peva, ja volim ljude koji peva energično, koji peva emotivno, koji imaju tu nerv koja može da te digne i da te spusti, i da te digne i da zaplačeš. Nema što sad da kažem vetar. Što bih teo tu reći? Volim pesme Šabanove, volim Tomine, volim Vidu Pavlović, volim Džeja. Mislim, svaka je pesma dobra kad se otpeva onako kako u stvari treba da se... Znači, zavisi malo i od raspoloženja, od pevača, od muzike, od situacije. Od svega zavisi. Ako si zaljubljen pogotovo, pa patiš, pa onda kreću emocije. Acko, ono što je meni sad zanimljivo jeste da uglavnom pevači kada sednu u kafanu i kada se negdje sad i pronađu posle svirke bilo čega i sad kad krenu da naručuju pesme, to je uglavnom nešto što nije aktuelno, što nije popularno. To su uglavnom neke pesme koje možda je jako mali broj ljudi čuo. Tako je, odlično. Dobro si rekao. Opet ja kažem, 40 godina sigurno profesionalno se bavim muzikom, a čitav život sam u muzici, zato što sam odrastao u muzičkoj familiji, rastao sam uz pravu muziku, uz sevdalinke i uz starogradsku muziku i uz romsku muziku, uz makedonsku. I ja slušam te neke pesme koje su davno zaboravljene i volim to da slušam. Volio sam kad Šaban peva makedonske snošti, sakam da ti dojdam, ili Sestra kani brata, ili tako, te neke pesme koje su narode davno snimljene, ili Džuzu Lehu, Safet Isović što peva, Ahveraka, Džaur Komila i tako, te neke pesme koje znaju muzikanti koji su onako malo mlađi ko što sam ja. Da, ali treba generalno negdje podsjetiti ljude i negdje negovati na te stare, dobre, kvalitetne pesme, jer prosto sad je, mi stalno pričamo o tome, Sanja i ja kroz emisiju, kako je kriza i u muzici, i u tekstovima, i kriza u kvalitetu, stvari, što je najveći problem. Ja bih ovako rekao, ima dosta dobrih pesama, nego znaš šta, ima mnogo. I onda se to, sve se to smota. Ne čuje se dovoljno. Ne može da se izbije, ne može to... Ima mnogo, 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 tako da ali vidi, neko, ukusi su različiti, o tome ne treba pričati. Svi smo tu da pevamo i bolje da pevamo nego da kukamo.
ali svako, kažem, nađe neki svoj put. Ima, kažem, dosta dobrih pevača. Evo, malog sam slušao uživo što je bio pre mene, Makedonac odlično pevao. Na Ognjen, da, da. Ja mu znam i dedu, Nasko Đolev, čuveni harmonikaš iz Radioskopije, i mama mu je, ja mislim, Milaskoj skali tamo negde završila. Sjajna, sjajna, cela familija su jako muzika. Ima mnogo dece koji stvarno mnogo, mnogo dobro pevao. Čula sam da ovih dana se planira Amerika. Je li to poslovno, privatno? Pa ne znaš kako. Ja imam američku vizu već 10 godina i više. Kad idem da radim, onda čekam tu radnu dozvolu, pošto tamo mora da ima radna dozvola. Ali ovaj put idem da snimim jedan singl sa mojim prijateljom Aleksandrom Sašom Đorđevićem, inače sinom čuvenog pijaniste Baneta Đorđevića, koji je vrhunski pijanista, živio već 40 godina, inače je tu iz Beograda. Poznati, on je prvi snimao 80-te, to moj prijatelj Munja, što me gleda preko puta, zna, Đelem Đelem, Šaban Baramić je to snimio 80-te, 81-te, on je svirao tada klavir i svira po Americi, po svim tim nekim velikim manifestacijama i sa Crncima i sa našim Rumunima i tako da ću da idem da obradim jednu ili dve Šabanove pesme u tom nekom maniru njihovom, to sam njim lepo. I da obiđem dosta prijatelja, imam i familije, i malo djeme, željam i u Las Vegas da odem, pošto nisam bio. Da idem, da probam sreću. Da se okuša sreće, bravo. Onda da dođeš kod nas da čujemo. To tako delo je naivno u početku, samo znaš, ali posle te oni hodnici, mašine i oni pokeri za redu. Ja stvarno ne volim kocku i ne znam da kockam. Ali otići u Las Vegasa, ne potrošiti bar jednom 10-15 dolara, to je... Greh. Što bi rekli, one hostese tamo, ne brinite, naučit ćemo. Samo uđite. Vaše da uđete. I da se zaigra. Atko, pre nego što te pustimo da pevaš, samo mi kažemo, molim te, koja je tajna uspeha toliko već godina? Nisi neko ko puni tabloide, nisi neko ko je skandaloza, nisi neko ko se svađa. Ne, ne, ne. Nisi neko ko pošto potom voli da se štrči. Ja sam prizeman čovek koji... ovaj posao radi iz ljubavi i čovjek koji kaže čita život sam u muzici, tako sam i vaspitan, tako učen. Verovatno taj moj rad koji je stvarno, ne štedim se maksimalno, imam, kažem, 10 ploča, nikad nisam imao ultra giga, neki veliki hit, pa sam došao, otpeo jedan blok ili dva bloka, kao što je to sada, nego kako uđem u salu, dok ne izađem, to je pun gas, to se radi. Ljudi su vidjeli da sam vredan, da ja to radim stvarno srca. Da, to ne može da se, nema glume tu. Ne znam da sam folirao. Tako je, da, nema folirao. Pa to je ono što se negde pročita, jel? Baš tako. Šta slušao mi večeras? Da čujemo pesmenu koju nisam nešto puno reklamirao, pevao sam na festivalu, ja mislim da je, da, Moravski biseri. Prelepa pesma, moj drug Beki Bekić, veliki prijatelj, sjajan umetnik, pevač, tekstopisac, kompozitor. Evo, želim da ga pozdravim i da otpevam tu pesmu koju stvarno mi se sviđa, volim, eto i da čuju i gledoci naše velike, prelepe Grand televizije. Idi, druže. U moj rodni kraj. Da, Acko Nezirović za vas, kod nas. Ajmo. Hvala. Svoju i ova sumorna jutra, sudbinu proklinjem svoju i ova sumorna jutra. Idi, druže, u naš rodni kraj i do njene kuće svrati, kaži joj da će uskoro oči moji svati, kaži joj da će uskoro po nju doći moji svati. Sobi,
fantazije, ne pričaj da živim jadno, da sam ja dobro ti slažije, ne reci da živim jadno. Idi ruže u naš rodni kraj i do njene kuće svrati, kaži joj da će uskoro oči moji svati, kaži joj da će uskoro po nju doći moji svati. Sami možete da shvatite, zvezde Granda prošlogodišnje dosta su vredne i, kako su nam rekli u ovoj emisiji, planiraju na dva meseca da objavljuju nove pesme. Sada ćemo se prisetiti muzičke zvezde Milice Todorović, koja svakako je pozvana više puta da dođe u našu emisiju. Nadam se da će naći i vremena i za Grand paradu. Ona ima pesmu koja se zove Izgubila sam sebe. Uživajte. U prošloj emisiji gostovo je kod nas i mi smo svi onako pevušili njegovu pesmu Ljubi, ljubi, ljubi me i tako dalje i tako dalje. Radujemo se ponovnom susretu sa njim i još jednom da čujemo možda tu pesmu, možda neku drugu, vidjet ćemo. Neka to ostane iznenađenje za sve nas i za sve vas. Ognjen Zdravkovski u Grand Paradi, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i bolje vas našao opet. Kako si? Odlično, super. Kako ste vi? Odlično, odlično. Raspoloženo, fantastično i sve kako treba. Nek smo zdravi, to je za početak dovoljno. Tako je, to je najbitnije. Prošli put smo pričali o muzici, o pesmama, o planovima, ali nismo se dotakli onog dela da zapravo ti imaš i učešće u jednom okarakterisaću kao kabare, je li tako? Tako je, da. Otvorio se novi klub, kao što je u Beograd Lafayette. Sad je to u Bitolu, u Makedonija. Kod nas i zove se Gold Felicia, tamo radimo kabare, dajemo predstave kabaretske, ja pevam tamo i glumim i igram i sve radim. Pa jesi ti, znaš da glumiš i si već do sada imao tu priliku negde? Da, ili ti... da. Ja inače radim u makedonskoj operi balet u pozorište. Lepo. Kod nas. Fantastično. Završio sam, diplomirao, to je sad sam na diplomu, još to mi je ostalo, da diplomiram solo pevanje, opersko pevanje. Bravo. Tako da... Eto, glumim u pozorište, već 5 godine sam tamo. Pa jel stižeš da uskladiš obaveze i premijere, pa, stižem, i predstave, i muzika sve. I sve ostalo? Stižem, naravno. Ponekad kad ne mogu da budem u pozorište, zbog moju karijeru, puste me tamo, ne pravi me problema, tako da stižem. Jel dolaze ljudi da gledaju ne samo predstave, nego ajde da govorimo o tom kabareu, vrlo je interesantan taj žanr, tako da kažem. Jel dolaze, jel posjećeno? Da. Radimo svaki vikend, petak i subotu, i još preko 5 dana ranije je sve u full rezervacije. Bravo. Tako da evo, pokanujem vas da dođete da nas gledate. Evo, čim stignemo da odemo do Makedonije. Kaži ti meni što ti nama pevaš večeras. Večeras pevam Dušo moja. Dušo moja. Tako. Ognjen, pa ti si bre čoveče čudo, radiš sve i svašta. Tako je, i sad čekamo još i novu pesmu. Ja ne mogu da sedim miran. To mi je, nema šanse ni 5 minuta. Šta beš ti u horoskopu? Devica. Moj čovek. Izvoli. Izvoli.
Dakle, Grand Parada, smenjuju se zvezde Granda, pričamo o utiscima, pričamo o pesmama, pričamo u svakom slučaju o poslu, o energiji i svemu onom što nas okružuje aktuelnim temama. Nadam se da uživate i ovog petka. Mi svakako to činimo, a nekako moja draga koleginica Sanja Ćulibrk, tako fluorescentna, pa nam još daje onako dodatnu energiju. Kao da smo na nekom rave partiju, ali uz narodnjake. Da. Zorana Mićanović, jeste mlada dama koja je bila također na takmičenju za zvezde Granda. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Kako ste? Zorana? Dobro sam, ja sam odlično, kako ste vi? Mi smo, pa super, valjda vidiš po nama, jel da smo veseli? Sijate. Sija, pa, da, kako da. Vidi, pa kako da ne sijamo. Sijamo. Vidi kako ovo se presijava. E vidi, znaš šta, ti si meni ostala za, ovako, u sećanju kroz to takmičenje za Zvezdu Grada. Nekako mlada, yes, premlada, da kažem premlada, tako, a toliko zreo glas, pa onda toliko jedan dobar i kvalitetan narodnjak, pa onda toliko kritika od strane žirija, pa te ne valja ima ovo, pa te ne valja ima ono, pa onda Mili koji se čupa za glavu, udara šta god, pa ono pokušava uporno da im objasni kako jeste negde perspektiva u tebi, kako jesu ti mladi ljudi, taj talenat. Kako je to tebi sve izgledalo tada? Pa stvarno moram da kažem da je Mili zaslužan za sve što je prosto, eto što se priča tako o meni, da dolazi neka nova nada i stvarno sam mu jako puno zahvalna. A normalno da žiri komentariše tog trenutka kako mu se svidi. Ja sam prosto stvarno zahvalna svima njima i dosta su mi dali i kritika i radim na tome da budem što bolje, jer da prosto nisu te kritike bile, ja bi ostala na istom stupnju. Da, koliko ti imaš godina i o tome se pisao? Ja imam 16 godina. 16 godina. Pisalo se o tome
koja je ta granica za takmičenje Zvezde Granda i sa 16 godina ti dolaziš na onu scenu sa pred onakav žiri kakav jeste, kandidati fantastični, odlična sezona je stvarno bila ozbiljna konkurencija. Mnogo jaka sezona. Kako si ti to stvarno sve podnela? Mislim, to su baš 16 godina, pobogu, šta dodati? U takmičenju pravila su od 16 godina. Ja sam došla sa 15 godina, pošto je Saša napravio taj presedan, pošto dobro pevam, da eto sa 15 godina uđem u takmičenje. Mislim, stvarno je bilo jako teško boriti se sa kandidatima koji su već iskusni, imaju godine. Ja sam tada imala 15 godina i, mislim, jako sam mlada. Kako je uopšte Mili došao do tebe? To je ono što mene zanima. Da li si kačala negde svoje snimke na YouTube-u ili je li te negde čuo, video, rekao, ti si bre mala, super za taj posao? Znate kako, ja sam bila na jednom veselju i Angie Mavrić je zvao Milija preko kamere i rekao da ja bi trebala da se takmičim u Zvezdama Granda. I prosto, eto, preko toga, tako sam ušla. Ali kaži mi, od koliko godina ti pevaš? Pa od 7. godine sam počela da vežbam pevanje, a nekdo 13. godine sam počela da tezgarim. Stvarno? Kako to, kako, čekaj, to mi je baš fascinantno. Kako od 13. godine? Pa nekako, ja izgledam stvarno mnogo starije nego što jesam. I onda ljudi uopšte nemaju predstavu koliko ja zapravo imam godina i eto, prosto, oni su misle da ja možda imam 17, 18, a sada mi daju i više. Stizala si i školu i sve? Pa da, jeste bilo naporno, ali svakako, ko hoće, on se i trudi i dobije to što želi. Dobro, znači, usvojila si i prisvojila si kritike žirija, šta bi trebalo da popraviš na sebi, ali ono sad što mene zanima, Mili je negde napravio ozbiljan presedan, pa tebe koji su, da kažem, izbacili iz takmičenja, vratio nazad, dao ti pesmu i rekao, ja ću od ove devojke da napravim nešto. Pa prosto, Mili je stvarno mnogo uložio truda u sve ovo i nekako, Saša nije bio za to da se meni, prosto ne da nije bio, nego je hteo čovek da se ponovo takmiči. Da, i onda kao, ne treba joj pesma, bolje neka se takmiči i ove godine. Ali eto, prosto Mili nije hteo je da mi da pesmu i da krenem svoju karijeru. To je sjajno kad neko veruje u tebe, pogotovo neko ko je producent i ko može to da izgura. Da, ko napravi jako velike hitove. Kako nije. Tako da, ozbiljne hitove. Ćemo da slušamo tvoju pesmu. Može. Sikter. Da, ko je radio pesmu? Mili je radio muziku i aranžman, a Jelena Trifunović tekst. Lepo. Ajde, dakle, pesma Sikter, premijerno kod nas u emisiji Grand Parada, Zorana Mićanović. Držimo ti fige. Bravo. Hvala vam puno. Izvoli duše. Čašu digla, ti bi noć da zna za tebe igram. Evo sijam kao suvo zlato, da patijam kao čuet baš zato. Da ti budem kao so na ranu, jer ja imam samo jednu manu. Druge ti se nude, i sve što ti bude sima nek ti bude. A je luda mala, sve pare za taksi na muziku sam dala. Sikre, sikre, baj, baj, sikre. Pođi sa mnom, jednom se živi. Svaka je za tebe ljubav prava, a ja dobro znam da je to đavo spava. Evo sijam kao suvo zlato, da patijam kao čuet baš zato. Da ti budem kao so na ranu, jer ja imam samo jednu manu. Sikter, sikter, baj, baj. Sikter, sikter, baj, baj. Drugo me savera. Sikter, sikter, baj, baj. Sikter, sikter, baj, baj. Thank you.
Bravo Zorana, svaka čast, ovo je bilo odlično. Vidali se u Sport Screamu, ukoliko nekad dođe do nekih povreda, ne daj Bože tih nogica, pa da se to malo namaže. Nadam se da neće, još sam mlada. Da, mlada si, imaš super energiju, odlična, brza, dinamična pesma, mi ti želimo puno uspeha, samo tako da nastaviš, da ne staneš sad samo na ovome, nego sad da grabiš, što bi se reklo, i da pokažeš i dokažeš i opravdaš Milija. Mislim da će uskoro biti i druga pesma, tako da ne stajemo. Jel da? Da. Bravo, bravo. Bilo je ovo Zorana premijer na emisiji Grand Parada, nadam se da uživate, mi svakako to činimo, mi idemo dalje. Hvala ti. Hvala vama. Da, ja sam morao ovu pesmu da učim u emisiji kad je bio, prosto mi je to bio negde domaći zadatak, tako je on tražio od mene. Pa smo se malo fino onako našalili, ali jeste malo zahtevno. Dibi, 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 dam! I malo smo o tome pevali i razgovarali zašto, kako i zbog čega. One koji je pratio, zna o čemu se radi, ko nije, gledajte na YouTube-u reprize, ali u svakom slučaju nije zgorek da upravo slušamo sada Dragana Kojića, Kebuj! Dibi, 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 dam! Grand Parada, uživamo i ovog petka, zabavljamo se negde i razmenjujemo neka iskustva, ne, nije baš sve za ekran, ali dobro, ono što je mene zanimljivo jeste da ima mnogo zvezda Granda koje se trude negde da se izbore na ovom našem zvezdanom nebu i sa njima komuniciramo i pričamo kako je u poslu, da li su zadovoljni, da li rade, nešto više o tome, o novoj pesmi koju smo već imali priliku da čujemo, reći će nam i naša draga malecka Milica Atanacković. Zdravo, Milice. Zdravo, dobroveče svima. Kako si? Dobra sam, kako ste vi? Dobro, dobro. Svi smo dobro. Tiho mi rekli, klimni glavom. Dobro. Vidite, se radi? Pa radi se, sad malo već onako se stišava, ali okej. Jel? Jel pa uspevaš? Može se reći, pa uspevam, šta ću. Dobro, borba. Vidi, ljudi da me negde znaju kroz takmičenje za Zvezda Granda kao nekoga koja peva isključivo samo pop muziku, zabavnu muziku, pa da. Vjerovatno su te negde tako i profilisali i onda ljudi kad te negde čuju i vide live šta sve pevaš, budu onako, pa vidimo malo peva sve. Pa pevam ja svašta, znaš i ti sam. pevam normalno, mislim, pop rock sam pevala u takmičenju kao nešto što meni najlepše leži. To si volela. Naravno, ali sve pevam. Imala si fantastične stylinge, imala si fantastične nastupe u Zvezdama Granda. Mnogo mi se sve to dopalo kako je izgledalo, počevši od tvoje frizure u tom, tih dana, jel, kako je ovde bilo obrijano. Jeste, obrijano, pa to je bilo obrijano, da. Jer ja ne smem da se farbam i onda kao što da radim s kosom, moram nešto, pa imam alergiju. I onda kao, ajde, što ću, ajde, dobrijam. Mislim da se šišam, šta je? Ovako je malo nešto drugačije. Vidi, ovako, duet sa Željkom je prošao kako je prošao, on prosto nije hteo da se pojavlja kroz emisije, ali ta pesma je odlična i dalje tvrdim da je super balada. Jeste, da. I žao mi je što nije dovoljno izreklamirana, ako možemo tako da kažemo. Jeste. Tvoja nova pesma, odnosno aktuelna pesma koju si izbacila, kakvi su utisci, kakve su kritike, šta kažu ljudi? Pa znate kako, ja sam pre svega u tome mnogo više uživala nego mislim, nažalost, tako moram da se izrazim u prvoj pesmi. U celom radu, tom sa ekipom, snimanja spota je bilo, trajalo 22 sata, mi smo pali, ono. Ali je bilo divno i ja sam bila nekako više zagrana za to. I jako sam zadovoljna. Evo sad, uskoro, evo da najavim, izaći će još jedna pesma. Lepo, to je treći signal. Jeste, to sam ja smislila i tekst i muziku. Lepo. Na jedan jako čudan način, ali to ću otkriti u nekoj drugoj emisiji. Jel u teretani? Tako je, da. Mislim da sam tebi već pričala, da. I evo, to smo započeli pre par dana, pa bit će kroz par meseci. Šta li ti je bila inspiracija u teretani da napišeš? Do sada. Samo je nadošlo i eto tako ispade. Mislim da će biti super. Možda čak i najbolje od ovih. Ali vidiš, to se nikad ne zna. Negde, generalno, znaš, mi stalno volimo da se upoređujemo sa Zapadom. I stalno negde gledamo te svetske zvezde i kako oni to sve rade. A u stvari niko ne kaže onu glavnu stvar, da je 90% tih velikih zvezda u stvari da su autori. Da oni pišu svoju muziku, da pišu svoj tekst. I prosto negde kada tako nešto otpevaš, to izneseš na jedan potpuno drugačiji način. I nije čudo zašto u stvari su prepoznatljivi u svemu tome. Da, mislim, ja sam stvarno, mogu da kažem, čula par ljudi taj moj neki, to sam ja snimila na ono telefonu bukvalno i stvarno su ljudi kao super, wow, ovo će biti super, tako da mislim da hoće zaista. Kada možemo da... Šta Mali kaže? Ko? Mali, jer se njemu sviđa. On da, njemu se najviše sviđa. Ček da probam da ti se ne sviđa. Kaže mi, jesi li u timu Đorđa Davida? Jesam i ove sezone. Kako ti se čini ova nova sezona? Jel smijemo da malo da komentarišemo? Naravno. Ne moraš da izdvajaš nikoga. Nervnu slomu najavi. Stvarno? Što se tiče kandidata za sada koji su tu, ali dobro, meni je to zanimljivo i nije mi teško. Tako da... Dobro, nije nešto puno pobro do sada? Pa ima do sada, ja mislim, 14 kandidata sigurno kod nas. Stvarno? Da. O, pa dobro ste. Da, da. Pa tu ima mnogo posla onda.
Pa kako s kim? Kako sa kim? Mislim, naravno, oni su svi novi, nije niko tu od starih još, ali bit će dobro. Jel pored tebe još neko u timu? Imamo jednu ženu koja radi sa njima kao profesor pevanja, ona je valjda na akademiji predaje solo pevanja, pa im ona malo pomaže oko disanja i tehnike i tako dalje. A ja sam tu za još neke stvari. Bravo, bravo. Vidite ti ovo malo, iz Malenice stovire. Odlična je. Dakle, Milica, Zlato divna. Se zove pesma koju gledamo i slušamo upravo sada u našoj Grand Paradi. Milica Atanacković ili ti Atanacković? Atanacković. Kako želiš. Atanackovićka, eveti podijum. Hvala. Zašto vino pijem ja, zašto sam u mraku crne naočare stavila? Bolje da me nisi pitao, što na meni sija sve, zašto sam naručila noćas vino najbolje? Bolje da me nisi pitao, što slavimo noćas mi, noćas žurku pravimo, jer za mene mrtav si. Digla sam ti zlato, digla sam ti cenu, od sad laži bare neku drugu ženu. Ja sam te sahranila i crnim vinom zalila. Prečutat ću kako si ti džubre bio, sve prevare tvoje što si vešto krio. Nek te ne brine, o pokojniku sve najlepše. Pitao, što sam crno obukla i zašto je sto za nas sav ukraša svećama. Bolje da me nisi pitao, što na meni sija sve, zašto sam naručila noćas vino najbolje. Bolje da me nisi pitao, što slavimo noćas mi, noćas žurku pravimo, jer za mene mrtav. Digla sam ti zlato, digla sam ti cenu, od sad laži bare neku drugu ženu. Ja sam te sahranila i crnim vinom zalila. Prečutat ću kako si ti džubre bio, sve prevare tvoje što si vešto krio. Nek te ne brine, o pokojniku sve najlepše. Cenu, od sad laži bare neku drugu ženu. Ja sam te sahranila i crnim vinom zalila. Prečutat ću kako si ti džubre bio, sve prevare tvoje što si vešto krio. Nek te ne brine, o pokojniku sve najlepše. Ja sam se zagledao i zaslušao u tvoju pesmu, evo, Vitalisov Venogel. To za 8. mart. Pa nije to za 8. mart, shodno tome da je sad oktobar. Za 8. mart ćeš dobiti nešto drugo, a ovo ti je oktobarski poklon. To je za rođendan, pošto nisi mi ništa poklonio za rođendan u julu. Nisam te video. Dobro. Bila si zauzeta, ja sam te zvao, ali ti nisi imala vremena kada dođeš, Milice Atanacković. Hvala, hvala, najviše. Šalim se, naravno, čekamo te sa novom pesmom. Naravno, uskoro. Nemoj da sad to traje. Neće, sigurno, par meseci i tu smo. Dobro, nastavljamo dalje i uživamo uz Grand Paradu. Idemo.
Dakle, emisija Grand Parada i ono što moram prvo da kažem, a vi to ne vidite i ne čujete i ne znate, a to je da imamo sjajnu tehničku podršku i ljude koji rade sa nama i hvala vam puno na takvoj energiji koju vi nama šaljete da bi mi mogli da budemo ovakvi prema vama, dragi gledalci. Toni Leskovar je novo ime u Grand produkciji i dolazi nam iz susedne Hrvatske. Rešio je čovek da peva narodnjake. Da li narodnjake ili nešto drugo, to ćemo tek da ga pitamo ovako kroz emisiju, ali ono što je meni zanimljivo, imali smo već jednom Hanu Mašić iz Hrvatske koja je bila kod nas u emisiji Zvezda Granda, a sad imamo Tonija, nije u takmičenju za Zvezda Granda, nego je želeo da bude individualan. Dobroveče i dobrodošao kod nas. Dobroveče oboma. Želim samo reći da je ovo moje drugo gostovanje na Grandu i da se tek navikavam na ovakve stvari. Dolazim iz Hrvatske, iz Požege, iz Slavonije. Tako da, ali moja želja je uvijek bila Beograd, snimanje pjesme, Grand, od uvijek su me nagovarali na Zvijezde Granda, ali jednostavno treba tu i snage, ali ja jednostavno ne funkcioniram pod stresom i onda sam izabrao neki malo drugi, po meni, lakši put da se dođe do nečega, ali eto, tek sam napravo. Znaš kako to meni deluje u Hrvatskoj? Što više brane, recimo, ovu muziku odavde ili ne imituju, to i ljudi sve više i više vole. To meni bar tako to izgleda. Pa znate šta, Grand je jako gledana televizija u Hrvatskoj, pogotovo Zvijezde Granda, nikad nije kasno. Tako da se, ja mislim, u istom opsegu prati to i tamo i znate svi šta se trenutno sluša i to je... Da, kažu pevači zapravo da mnogi odavde i imaju tamo zakazana veselja i tako dalje. Sve se vrlo sluša i vrlo se prati i veliki pozdrav za Hrvatsku. Dobro, vi u Slavoniji imate jednu potpuno drugačiju vrstu muzike, moram to tako da kažem. Tako je, kod nas više onako se preferira tamburaška glazba. Ali eto, ja sam od uvijek volio narodnu glazbu, stare narodne pjesme. Jel imaš nekih idola? Pa znate šta, ja sam tek o Grandu krenuo razmišljati kada se krenuo YouTube, kada su izašle ova Grand novogodišnja veselja. Tu sam imao priliku čuti najviše pjesama i vidjeti sve vaše pjevače, ali kažem, stare narodne su meni. Tebi najdraže i najbliskije. Koji žanr mi možemo da očekujemo od tebe? Pa evo, ja sam imao sreću da već u prvoj pjesmi surađujem tekst i muziku je pisao Dragan Bravić Braja, aranžman Milan Rakić. Spot smo snimali na Jadranu, na jednom otoku Viru kraj Zadra. Što ćete vidjeti sad, kadrovi su fantastični. Tako da, eto, prva pjesma, ali smo se stvarno potrudili da to već i u prvoj bude jedan nivo, pa... Dao Bog da bude i druga. A kaži mi, jel ti napuštaš, Bože, nastupaš u Hrvatskoj? Ja sam bio prije dvije godine u bendu. I onda sam u Beograd upoznao Acu Sofronijevića koji mi je rekao kako bi trebao pohađati školu tehnike pjevanja. I tako da sam zadnje dvije godine već u Beogradu pohađao sam tu školu i sad se dogodio taj dogovor sa Brajom, snimili smo i... Bravo. Znači, tek sad kreće u stvari. Tek sad krećemo, tako je, na početku. Mudrogli Aleksandra. Lepo, mudrogli Aleksandra. Kako se zove pjesma? Pjesma se zove Nije kao ti. Dogovorili smo se da bude taj naziv, pošto, eto, svi imamo tu neku ljubav za kojom, zapravo ne za kojom, koju ćemo uvijek pamtiti, eto. Ajde, izvoli, hvala ti. Si me puta ko čašu slomila, zastavim se pa ti se vratim, a ti sve gora. Treba mi nova ljubav ko nova godina, da s tobom svoje muke skratim. I evo je kraj mene, zavide mi svi, al nije kao ti. Moja ljubavi. Moja ljubavi.
ovo srce moje nije od kamena, a ti si kao mutna voda i zato želim samo za moje oči da pleše malena i da me gleda kao Boga. I evo je kraj mene, zavide mi svi, al nije kao ti, da me ispod kože boli, da me ostavi, dok se kune ljubavi. Ona se apsolutno izdvojila sa svojom energijom koja je neverovatna, sa tom pojavom i svim ostalom što je neophodno da bi zaista se postala i muzička zvezda, mogu je tako i okarakterisati, mlada muzička zvezda. Ona je u proteklom periodu i postala majka, vrlo je profesionalna i svi mi znamo koji radimo ovaj posao da je to takva jednostavno. Nina Jovanović, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla i hvala puno na ovako divnoj najavi. Sve je to živa istina. Ti hvala si puno. Živa vatra na bini. Pa, jug. Jug. Ja mislim da to ima malo veze sa tim odakle sam ja rodom, ali ne mora da znači. Sve zavisi do, ajde da kažemo, i temperamenta čoveka i... E, sad sam se zbunila. To Lado, jeste da zavisi od temperamenta bez daljnjeg, ali negde to ti imaš u sebi i to su ljudi kroz takmičenje za Zvezdu Granda kod tebe i prepoznali. I ti si prosto neko ko je forsirao te južnjačke brze ritmove, brze pesme, neko ko se prosto uživaš u tome i to se vidi. Ti si negde nama gostovala posle takmičenja, ako se ne varam, u emisiji Grand Parada, jednom samo i pevala premijernu pesmu Biedermajer i onda Dete nestade. Pa ja sam radila nakon toga i snimala i novu pesmu, Živu igračku. Ali eto, možda zbog korone ili čega već da se nije snimalo pa da se mi nismo videli. Pa onda beba. Ali beba, da, pa onda beba. Sada sam spremila novu pesmu i spot koji bi trebalo da bude gotov za nekih, pa ja se nadam, 10 dana najviše. Ali treba vremena da se nadoknadi sve ovo što se čekalo i mislim i trudnoća i ova situacija sa koronom i opet i oporavak nakon porođaja. Ja sam relativno brzo krenula da radim, ali generalno televizija i emisije generalno ipak treba malo dovesti liniju u red, pa onda krenuti sa snimanjem. Jel ti teško? Pa nije strašno. Mislim, evo, nisam mogla zbog svega toga da treniram, na primjer, pa je to malo onako kočilo stvar, ali sada je sve kako treba, krenula sam sa treninzima, tako da ja se nadam za nekih 2 meseca kad me budete ponovo videli da me nećete prepoznati. Romale, ali neverovatno je Tihomire, složit ćemo se, mislim, i svi ovi koji nas gledaju, ljudi, molim vas, složite se sa mnom. Ti si se takmičila 2017. Tako je. Ali zaista se izdvojila energijom. Ima dosta kandidata, ima dosta takmičara i finalista, možda nekih ne možemo ni da se setimo, ali tebe sigurna sam da su ljudi zapamtili po tvojoj energiji, taj Biedermajer kada si snimila i kako brz je ritam i vrlo si dosta i radila, to znam. Bila si zastupljena? Jesam. Što se Biedermajera tiče, konkretno moja draga koleginica Ivana Bogićević je pevala u ovoj prethodnoj sezoni Zvezda Granda moju pesmu, tako da krenula je da se pevaju u takmičenju, što je zaista divno. Za mene je velika čast, mislim, slušati svoju pesmu u Zvezdama Granda. I mi je slušamo večeras u emisiji Grand Parada, zamisli! Nina Jovanović, posle duže vremena, posle duže pauze kod nas ponovo. Nina, izvoli, uživamo u tebi. Neću
sa terena, da budem žena bez uspomena. Bićeš mi ljubav za život ceo, a ja sam mlada, hoću da živim, život da probam, ne da se smirim. A ja sam mlada, hoću da živim, život da probam, neću da se smirim. Meni je rano, a tebi kasno, čeka me život, da li ti je jasno? Meni je rano, a tebi kasno, čeka me život, da li ti je jasno? Neću, neću da mi budeš frajer, prvi frajer pa odmah bide majer. Neću, neću ma briši sa terena, da budem žena bez uspomena. Neću, neću da mi budeš frajer, prvi frajer pa odmah bide majer. Neću, neću ma briši sa terena, da budem žena bez uspomena. Nove ko balerina, a ja sam mlada, ljubav me čeka, izvini srećo, tu nema leka. A ja sam mlada, ljubav me čeka, izvini srećo, tu nema leka. Meni je rano, a tebi kasno, takav je život, da li ti je jasno? Meni je rano, a tebi kasno, takav je život, da li ti je jasno? Neću, neću da mi budeš frajer, prvi frajer pa odmah bide majer. Neću, neću ma briši sa terena, da budem žena bez uspomena. Sa terena, da budem žena bez uspomena. Neću, neću da mi budeš frajer, prvi frajer pa odmah bide majer. Neću, neću ma briši sa terena, da budem žena bez uspomena. Suzana Jovanović je jedna prekrasna i predivna i pevačica i osoba i sigurno sam da ste se svi do sada i uverili. U to ima fantastične pesme, organizovala je promociju o kojoj se i danas priča, tako da mi smo odlučili da poslušamo njenu pesmu koja se zove Sokakom. Tim sokakom niko ne ide, ni ja više, nema nikog da se raduje i uzdiše. A nekad su svatovi tu baš išli, znaš, ti isto koji ja. Tim sokakom ljubav putuje jednim smerom, nema tebe da mi uzvratiš istom merom. A nekad si obećao vratiti nikad, zato tuga kad dođe u sokaku zastane, gde svatovi ne prolaze.
proći ću i ja. Evo laste odlaze, vratit će se ne znam kad, samo znam da ti se nećeš vratiti nikad. Zato tuga kad dođe u sokaku zastane, gde svatovi ne prolaze. Tihomir Pevuši, a ja ću da govorim. Nadam se da ste uživali, mi svakako jesmo. Lepo smo se družili i večera sa našim gostima, sa sjajnim orkestrom Mikice Gačića, koji je pratio naše pevače i bio zadužen svakako za dobro raspoloženje, dobru muziku i dobru energiju. Tako je. Prvo se zahvalimo našim dragim sponzorima i ovog petka. Tu je e-apoteka.rs, kompanija MaxLab, proizvodi na bazi srebra, Jana Mezoterapi i Garni Hotel Stari Rubin u Temerinu. Ja ću se zahvaliti Gogi Gačić, Ćao Rao, više informacija pogledajte na Instagramu, a tu su i naši prijatelji emisije. Vitalis Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčevi i obnavlja popucale kapilare. Net TV Plus za sve naše ljude iz dijaspore u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozu, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Što bi rekli ljudi, ovom ludom vremenu potrudite se da nađete negde onako tračak smisla, da budete srećni, veseli, ako ništa drugo, barem nasmejani, to vam ne može niko oduzeti. Tako je, i slušajte dobru muziku, i slušajte sada šta će nam zasvirati ovaj fantastičan orkestar. Laku noć! Laku noć!